A Ivana Kovačević, nastavnica srpskog jezika i književnosti, je među 50 najboljih nastavnika na svetu. Idemo još jednom do Ivane da vidimo šta će ona da nam kaže, kako je ona zadovoljna ovim izborom. Ivana, evo, drugi put, druga sreća kod nas. Dobro jutro. Dobro, sa tehničkim mogućnostima, eto sada smo se snašli na neki drugi način. Nadam se da me dobro čujete. Hvala na pozivu i da odgovorim na ono pitanje koje ste mi postavili ranije. Dakle, ja dolazim iz osnovne škole koja ima već veoma razrađen sistem učenja na daljinu i iako nas je ova situacija sve zatekla, spremno smo dočekali prelazak na rad na daljinu. Pored određenih alata za saradnju i deljenje, u nastavi koristimo i veći broj obrazovnih platformi i drugih preporučenih obrazovnih sredstava. Takođe, ovom prilikom bih istakla i da literarna sekcija, čiji sam rukovodilac više od 10 godina, stvara i radi u virtualnom okruženju zbog teritorijalne udaljenosti naših đaka i eto, to bi ovako bilo za početak. Da razjasnimo, vaši đaci su oni koji, jel tako, ne mogu fizički da prisustvuju nastavi u školama, nego ta nastava se odvija u bolnicama i domovima učenika, jel tako? Vi 12 godina koliko radite, osvojili ste veliki broj nagrada, učestvovali ste u mnogim projektima, treninzima, obukama, a šta vas je preporučilo za ovo takmičenje da uđete među 50 najboljih nastavnika na svetu? Da. Ja bih se početak rekla da ovo svetsko takmičenje je takmičenje Varki fondacije u saradnji sa UNESCO-om, a nacionalni partner tog takmičenja je udruženje Živojin Mišić, koji upravo i vrši selekciju nastavnika za ovo takmičenje prema različitim kriterijumima. Ja se nadam da ću opravdati poverenje i da ću našu zemlju i svoju školu predstaviti onako kako zaslužuje. A ovdje bih se samo vratila na jedan od ciljeva takmičenja, svetskog takmičenja. Znači, njihova želja je da se prikaže nastavnik koji inspiriše sve one koji žele da se bave učiteljskim zanimanjem, želi da istakne izuzetan posao koji obavljaju svakog dana širom sveta, što se posebno ovih dana pokazalo kao značajno, gde su svi naši nastavnici u stvari na pravi način rade i pokazuju da obrazovanje treba biti dostupno svakom detetu i pružiti mogućnost da svako dete razvije svoje pune potencijale čak i u ovim uslovima kada je kontinuitet nastave na neki način prekinut. Vaš moto jeste svako dete uči, izražava se na svoj način i u tome jeste magija naše profesije. Kako vi motivišete vašu decu? Za učenje. Pa trudim se da oslušnem naravno različite njihove želje, interesovanja, da pogledam na koji način oni u stvari najbolje uče. Neki uče dok slušaju, neki dok posmatraju, treći kada pišu, crtaju, prave neke određene šeme, tako da se zaista trudim da oslušnem sve te njihove i želje i posebno interesovanja i da u skladu sa tim koristim i raznolika obrazovna sredstva, metode da bi učenje bilo uspešno. Ovom prilikom bih samo još dodala da jedna od obrazovnih sredstava je i naša platforma u čijem kreiranju sam učestvovala u okviru tima koji su činili stručnjaci sa Matematičkog fakulteta Univerziteta u Beogradu i da je recimo ta platforma nagrađena na svetskom takmičenju u Beču, a da je sad predložena od strane Zavoda za unapređenje vaspitanja i obrazovanja za ostvarivanje obrazovno-vaspitnog procesa učenja na daljinu. Tako da, eto, pored određenih onih standardnih sredstava, trudim se da na neki način kreiram i različita obrazovna sredstva koja su učenicima besplatna i javno dostupna i koja će im biti interesantna za rad. Ivana, mnogo sreće, hvala vam, mnogo motiva i dalje vaši đaci i učenici da imaju, naravno i vi i vaše kolege. Nadam se da ćemo vas videti među prvih 10 koji bi trebalo da se nađu u Londonu, vidjet ćemo i kada dok ova situacija prođe. Mnogo sreće, Ivana. Veliko hvala.